Da ste blagosloveni u Isusu Hristu, našem Gospodu, dragi moji prijatelji, braćo moja i sestre. Radujem se našem novom susretu. Naime, želeo sam da ovog jutra, inače je 27. januar, rano ujutru, želeo sam da tekstove koje sam spremio za službu najpre podelim sa vama. To su tekstovi koji mene lično neverovatno hrabre, motivišu da idem napred i kada sam umoran duhovno, oni me podižu. Verujem da će i vas. Tekstovi se nalaze u Jevrejima poslanici 12. poglavlju 1. i 2. stih. Naime, cela poslanica Jevrejima napisana je za umorne hrišćane tog vremena, pogotovo za one koji su došli iz judaizma. Mnogi su trpeli velika progonstva, odbacivanje, rug, sramotu i neki su se malo ranije umorili, hteli su se vratiti na stare staze, na rđave stihije, da odbaci Isusa Hrista i da raskrste sa svim onim što su upoznali. Pavle je hitro napisao u poslanicu sa željom da ih ohrabri, da idu napred, jer mnogi su već među njima počeli da pričaju kako Isus nije Mesija, on ne može biti utelovljeni Bog i tako dalje. Neki su verovali da Mesija dolazi iz plemena tako Davidovog i da će biti običan čovek. Neki su verovali da će biti anđelskog porekla. Apostol Pavle na samom početku Jevrejima poslanice kaže da je Isus Hristos utelovljeni Bog, sin, onaj koji je od večnosti zajedno sa Ocem. On kaže da je Isus već od anđela, da nije samo jedan običan čovek. I onda razvija tu doktrinu o Hristu na samom početku, a onda ide dalje i kaže nama svima, njima i nama danas, da gledamo u Isusa Hrista. Samo ako gledamo Isusa Hrista, moći ćemo ići napred, jer u Isusu Hristu je sve što je potrebno za našu snagu, motivaciju, borbu koju imamo svakoga dana. A ona će biti, kao što znamo, sve žešća kako se približava Hristo drugi dolazak. I evo da pročitam na samom početku te tekstove. Otvorite zajedno sa mnom Reč Božju, Novi Zavet, Jevrejima poslanica, 12. poglavlje, 1. i 2. stih. Zato dakle, imajući oko sebe toliku gomilu svedoka. Zapazite taj kontekst koji sam spomenuo tu pozadinu. Znači, oni odbacuju Isusa Hrista, vraćaju se, umorni su, žele da vode jedan normalan život u to vreme, jer ako su hrišćani, oni će imati težak život i tako dalje. Kaže, zato dakle, imajući oko sebe toliku gomilu svedoka. Znači, toliko ima svedoka koji svedoče o istinitosti reči Božje, o istinitosti Isusa Hrista, koji je pre nego se Avram rodio, koji je mogao da kaže ja i otac smo jedno, koji je mogao da traži isti rang obožavanja kada je rekao da svi poštuju sina kao što oca poštuju i tako dalje, kada je mogao da kaže za sebe ja sam alfa i omega, ja sam početak i svršetak, ja sam prvi i poslednji svedržitelj, kada je mogao da upućuje na sebe kao na onoga koji je jedini izvor života i darodavac večnog života, koji je mogao da oprašta grehe, koji je mogao da vaskrsne i podigne čoveka u postojanje iz mrtvih. On je otkrivao svoju prirodu i jednostavno apostol Pavle kaže postoje svedoci koji to veruju. Zato dakle, imajući oko sebe toliku gomilu svedoka, da odbacimo svako breme i greh koji je za nas prionuo, i strpljenjem da trčimo u bitku. Kako da trčimo u bitku? Sa trpljenjem. Neće biti lako. Trpit ćemo. Ali trčimo napred. Koja nam je određena? Gledajući, ovo je okosnica današnjeg razmišljanja, sama suština misli koju želim da podelim sa vama. Gledajući na načelnika vere, svršitelja Isusa Hrista, koji mesto određene sebi radosti pretrpe krst. On je ostavio svoju slavu, ostavio svoj presto koji deli sa ocem, ostavio je svo obožavanje anđela, drugih svetova i došao je mračni svet. Koji mesto određene sebi radosti pretrpe krst, ne mareći za sramotu i sede sa desne strane prestola Božje. Kasnije apostol Pavle razvija dalje tu teologiju, istinitu misao koja treba da kaže da ćemo i mi tako proći, naslediti carstvo samo ako izdržimo, ako gledamo u načelnika i svršitelja. Znači,
fantastični tekstovi koji su isto tako potrebni kako za njih pre 2000 godina, koji su trpeli progonstvo, teskobu, breme, borbu sa grehom, tako isto i nama danas. I mi na neki svoj način trpimo progonstvo, imamo borbu sa grehom, imamo breme koje nas stalno opterećuje. I dok trčimo napred, mi gledamo Isusa Hrista, onda je taj put mnogo lakši. Jer je Isus rekao, sve svoje brige bacite na mene, breme je moje lako i tako dalje. Znači, u Isusu Hristu imamo snagu, jedino On može učiniti da izdržimo do kraja. I zato apostol Pavle kaže tim umornim hrišćanima pre 2000 godina, a i nama danas, gledajte u načelnika i svršitelja vere Isusa Hrista. Evo, dozvolite samo da pre nego što krenemo dalje, podsjetim da YouTube kanal Biblija uči i dalje deli besplatno Svetu Božju reč, prevod Karadži Daničić, latinično, ćirilično izdanje, i tu je svakako knjiga Biblija uči, 42 osnovne teme koje vam pomažu, pogotovo ako ste neki početnik, da dobro razumete biblijski tekst i duh Biblije koji je potreban da ne biste lutali levo ili desno, nego da biste imali jedan zdrav temelj. Ovu knjigu vam preporučujem od srca. I kao što vidite, možete naručiti preko e-mail adrese. Ako ste iz inostranstva, pišite na e-mail adresu. Ako ste iz Srbije, možete i na mail i na formular kojeg upravo vidite. A sada, dragi moji, hajde da idemo naprijed. Znači, kompletna poruka iz ovog teksta može se iskazati u rečima da gledamo na Isusa. To je fokalna tačka, centralna misao ovog teksta iz prvog i drugog stiha 12. poglavlja. Da gledamo na Isusa u Svetom pismu da bismo saznali pravu istinu ko je On i šta je On učinio za nas. To nam ne može reći niko drugi sa strane. To pronalazimo u Svetom pismu, u životu i ličnosti i učenju našeg Gospoda. Kada ga tako gledajući dobro upoznamo, u njegovom karakteru ćemo naći uzor za sebe. U njegovom učenju najveću mudrost. Nema veće mudrosti, dragi moji, u ovome svetu, osim u učenju Isusa Hrista. Da gledamo na Isusa raspetog. Znači, kada kaže apostol Pavle da gledamo na Isusa, tu se obuhvata celokupni njegov život od samog početka službe do samog kraja vaskrsenja i vaznesenja. Znači, da gledamo na Isusa raspetog, da u njegovoj prolivenoj krvi nađemo otkupljenje. Ništa na ovom svetu nema silu i snagu da nas izbavi od sile greha osim prolivanja krvi. Zato tamo kaže u Svetom pismu, bez prolivanja krvi nema oproštenja greha. Da gledamo na Isusa Hrista vaskrslog, da bismo u njemu našli pravdu kojom smo jedino opravdani ili jedino možemo biti opravdani. Da gledamo na Isusa proslavljenog. Vi znate da je On umro, vaskrsao i otišao i seo sa desne strane veličine na nebesima, da bismo u njemu našli našeg zastupnika pred Ocem. Jer reč Božja otkriva da plan spasenja nije završen. On još uvijek traje. Krst je centralna tačka plana spasenja. To je bez daljnjeg tačno. Ali se plan spasenja još uvijek odvija, jer danas Isus u nebeskoj svetinji svetinjama posreduje pred licem očijim. On zastupa nas. Koga? Pa nas koji smo ga prihvatili, koji smo ga priznali pred ljudima i koji smo učinili zavet krštenjem. On zastupa nas pred Ocem i kaže: Oče, zbog moje prelivene krvi, zato što je Zoran, Marija, Nikola, Pera, Sima, što su mene prihvatili i uzverovali da sam ja njihov spasitelj, ja, Oče, njih zastupam pred Tobom i daje im svoju pravednost. Tako se čovjek opravdava pred svetim Bogom. Zato Isus kaže, niko ne može doći Ocu osim do kroza me. Ja sam put, ja sam istina, ja sam život, kaže Isus. Da gledamo na Isusa proslavljenog, da bismo u njemu našli našeg zastupnika pred Ocem, koji kroz svoje posredovanje dovršava delo milosti za naše spasenje. On i sada stoji pred Ocem za nas da bi u svakom trenutku izneo naše molitve pred njega. Da gledamo na Isusa onako kako Duh Sveti otkriva da bismo ostvarili stvarnu zajednicu sa njim.
istu zajednicu kao što su mogli da ostvare apostoli, koji su sedeli pored njega, koji su ga gledali, koji su ga slušali, koji su ga pitali, koji su ga dodirnuli. I ti i ja danas, posredstvom Duha Svetoga, koji donosi Hristovu prisutnost, možemo biti u bliskoj zajednici sa njim, da pričamo sa njim, da osetimo njegovo prisustvo, da čujemo njegov glas, da ga dodirnemo verom. Dragi moji, nije daleko ni od jednog od nas. Kaže, ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Isus nije daleko, jer je Duhom Svetim prisutan i danas. Da gledamo na Isusa, da bismo od njega dobili zadatak i da pritom ne pitamo šta treba da čini, već šta Isus želi da učini preko mene. Šta Isus želi da učini preko mene? Da gledamo na Isusa da bi sjaj njegovog lica rasterao mrak naše. Mnogo je ljudi u nekom pesimizmu, u nekoj ogorčenosti, u nekom strahu zebnji, u nekim brigama. I to je teskoba tog mraka koji pritiska dušu čoveka. A i kada gledamo na Isusa, svetlo sa njegovog lica, sve to rastera i mi doživljavamo slobodu i predivno se osjećamo. Da gledamo na Isusa koji prašta i udaljuje svaki greh od nas. Ne samo da nam prašta grehe, dragi moji, nego nas i oslobađa od sile greha. To je velika razlika, jer neki misle samo Bog prašta. Da, ali nas i oslobađa da više ne grešimo kad je u pitanju neki dotičan greh, neki imenovan greh i tako dalje. Da gledamo na Isusa da bi nas mogao načiniti da ga posmatramo kao ono koji je izvor i cilj naše vere. Da gledamo na Isusa, samo na njega i na nikog drugog, kao što nam uvodni tekst kaže. Jer uvodni tekst nam ne kaže da gledamo na mnogo relacija ili u mnogo drugih nekih ličnosti, nego da gledamo u Isusa Hrista, načelnika i svršitelja vere, jer u njemu je sve. Da gledamo na Isusa, a ne na sebe, ne na svoje želje, na planove, na slabosti. Na Isusa, a ne na svet koji ima neverovatnu privlačnost. Da gledamo na Isusa, a ne na druge ljude, jer ćemo se razočarati. Kada gledamo na Isusa, mi se nikada nećemo razočarati. I evo, dragi moji, ukoliko je naš zadatak veći, naša misa odgovornija i naš krst teži, nastojimo da gledamo Isusa Hrista, jer ako to ne radimo, nećemo izdržati. Setite se samo apostola Petra, kad je izašao iz onog čamca. Dok je gledao na Isusa, on je hodao po vodi. Dok je gledao u Isusa, nije bilo problema. Kada je skrenuo pogled s Isusa i kada je vidio onaj veliki talas, uplašio se i počeo da tone. A onda opet dolazi Isus kao uplašenom čoveku, ka čoveku koji tone. I opet pruža pomoć. On pruža svoju ruku. Tako i danas. Desit će se nekada da mi skrenemo pogled, desit će se nekada da nije Isus u fokusu našeg života. Mi ćemo početi da tonemo. To je neminovno. Počećemo da tonemo, kao što je Petar počeo da tone, jer se uplašio, jer će nas brige, strah i ovog sveta gurati sve niže i niže, da nas potope i unište. Ali i tada znaj da ti Isus prilazi. I tada kada osjećaš da si potonuo, da si obeshrabren, da te prekriva voda ovoga sveta, po znacima navoda, da se gušiš i daviš, znaj, na osnovu ovog događaja, da je Isus prišao dovoljno blizu, da ti je dovoljno blizu pružio ruku da je možeš uhvatiti. Isus nikada neće reći, e pa šta si tražio, to si dobio. Neće. Isus jednostavno uvek dolazi, pruža ruku, kao što je pružio Petru. Gledanje na Isusa je poziv na učeništvo, dragi moji. Nije samo jedno pasivno gledanje, to je aktivno delovanje u procesu učeništva. I reče im, hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudi, a oni taj čas ostaviše mreže i za njim otidoše. Matej, 4. poglavlje, 19. i 20. stih. Ovaj poziv ukazuje na nekoliko činjenica. Prvo, grešnik se suočava sa pozivom usred svakodnevne trke života. Poziv iznenađuje grešnika, prekida jedan uobičajen tok njegovog života. Drugo, pa setite se Mateja carinika. On je bio tamo, radio svoj posao, bio je carinik, je li tako, uzimao je taj harač, novac i tako dalje, poreze,
a onda ispred njega staje Isus i sve se prekida. Matej ne radi više to što je radio. Matej sada ide za Isusom Hristom. Promena. Kada Isus stane pred čovekom, dolazi do promene, egzistencijalne promene. I čovek ide u jednom drugom pravcu. Poziv je u stvari zapovest koja ostavlja samo dve mogućnosti izbora. Odbijanje ili prihvatanje. I danas, možda ako prvi put gledaš ovu emisiju ili ako si još neodlučan i danas, Isus stoji upućati poziv, pružati ruku pomirenja i kaže hajde za mnom. Postoje samo dve opcije, prihvatanje ili odbijanje. Četvrto, poziv nas upućuje da sledimo Isusa i da odbacimo svaku drugu alternativu. I dragi moji, poziv na učeništvo je poziv na svetost. Ne može svako biti učenik, ne mogu ja biti učenik, a odlučiti da živim jednim nesvetim životom. Ti ne možeš biti učenik Hristov i odlučiti da ideš nekim svojim grešnim putevima. Prva Petrova, prva glava, 14. do 16. stiha, čitamo. Kao poslušna deca. Poslušna deca. Znate, ono, ja sam spašen blagodaću, ja sam super u milosti, onda šorom šajke i živiška. Pa ne može tako. Kao poslušna deca. Ne vladajući se po prvim željama u svome neznanju. Eto, živili smo kako smo živili zbog neznanja. Nego po svecu koji nas je pozvao i vi budite sveti u svome življenju, jer je pisano budite sveti jer sam ja svet. Znači, vera donosi promenu u praktičnom svakodnevnom životu. Taj praktični svakodnevni život koji je sada uobličen u volju Božju, se razlikuje od pređašnjeg života kojeg smo vodili. Svetost je krajnji cilj otkupljenja i dva osnovna značenja pojma svetosti uklapaju se u hrišćanski način života. Prvo, svetost Božja kao odvojenost. Božja svetost ga odvaja od ostalih bića, čini ga nezavisnim od njih, nedostupnim da ga povrede, a ipak on nije neosjetljiv ni ravnodušan prema njihovim potrebama i teškoćama. Recimo, Psalam 14.2, Priče 15.3, Matej 10. glava od 19. do 21, Luka 12, 6 i 7, Dela 14, 16 i 17. Evo, to su tekstovi, možete pritisnuti pauzu pa ih kasnije čitati. Poziv na svetost je poziv na život koji je oslobođen strasti, pomodarstva, grešnih puteva. To je poziv da izađemo, da budemo odvojeni. Isaija 52.1, 2. Korinćanima 6, od 14 do 18 i tako dalje. U svojoj molitvi Isus je opisao osnovnu odvojenost koja mora da postoji između crkve i sveta, govoreći od sveta nisu kao ni ja što nisam od sveta. Znači, ako si u Hristu, više nisi od sveta. A to nisi od sveta, vi otprilike sad razumete šta znači biti od sveta ili ne biti od sveta. Jovan 17.16, recimo, tu je zapisano. Hristov učenik je odvojen, posvećen rečju i čvrsto odan njemu od oko nekih dimenzija života hrišćani nema pogađanja, one nisu relativne. Oko njih nema kompromisa. Bogovima tvojim nećemo služiti, niti ćemo se pokloniti zlatnome liku koji si postavio. Nema kompromisa, jasno, ko dan. Znači, postoji nebeski Bog, njemu služim. Tvojim bogovima nećemo služiti. Pa ne može jedno i drugo. Ajde malo pravom Bogu, a malo lažnim bogovima, pa da svima bude lepo. Nema kompromisa, dragi moji. Ovo su izjavili Sedrah, Misah i Avdenago. Pod pritiskom, pod pretnju smrću, ako su oni izjavili to i mogli su, onda možemo i ti i ja. Jer i oni su bili ljudi od krvi i mesa i oni su vjerojatno imali svoje strahove, sumnje, svoju veru i tako dalje, ali u tom trenutku su imali dovoljno vere da pre odu u užarenu peć nego da se poklone Vavilonskom Bogu. Da li ćemo biti kao ova trojica ili kao većina Izraeljaca koji su se i nekada u prošlosti sagnuli pred tamuzom, verovali zvezdama, pa čak i svoju decu davali da se sažežu ognjem, ili ćemo biti kao Sedrah, Misah i Avdenago, bez kompromisa. Kod Boga ne postoji mogućnost za obe varijante, dok kod Sotone je to i preporučljivo. On najviše uspeha postiže u dvoličenju, u licemeriju. Jer onda ljudi kažu, nema ništa, vidiš kakav on život vodi, ma i on ti je kvazi vernik,
idim i dođim i tako dalje. Najveće zlo koje može jedan hrišćan da pokaže jeste dvoličenje, jeste kada sedi na dve stolice, jeste kada lice meriše. Poziv na svetost je poziv da budem u svetu, ali ne od sveta. Isus je naglasio tu činjenicu kada je govorio o novom identitetu svojih učenika. Vi ste videlo svetu, svetiljka na vrhu brega, je li tako, Matej 5. glava. Zračenje svetlosti nije samo sebi svrha, pa tako ni hrišćanski život nije sam sebi svrha, mi služimo jedni drugima. I svetost kao moralna neporočnost, znači Biblija kaže da je Božja svetost izražena u potpunom odvajanju od greha. Njegova dela, planovi i odnosi su bez greha i bez ikakve mane. Nema ništa nesveto niti zlo u njemu, Isaija 5.16. 1. Petrova, 1. glava, 15. stih, 1. Jovanova, ako se dobro sećam, 1. glava, 15. ili 5. stih. U svom pozivu na svetost, Bog poziva ljude na život moralne neporočnosti. Blago onima koji su čistoga srca. Ajde, završite. Blago onima koji su čistoga srca. Tako je, znam da znate, jer će Boga videti. Ne možeš očekivati da vidiš Boga, a optužuješ brata svojega, upireš prst u brata svojega ili sestru. Bacaš crni veo govara na njega, želiš mu zlo, okrećeš glavu kad ga vidiš, ne podnosiš ga, mrziš ga i tako dalje. O, kako će veliki broj hrišćana biti prevareni, zato što ne znam ni šta očekuju dok imaju ovakav duh. Nezadovoljni su, onda to nezadovoljstvo prebacuje na druge, vređaju druge, iznose ove ili one prljave stvari, nedokazane, ovakve, onakve. Imaju neku zavist, zlobu u sebi i tako dalje. Ovo, ja ovo govorim o hrišćanima. Ovo hrišćani pokazuju. Ma jasno je da te isti ili ne znam bošti i tako dalje, oni su već prevareni. Ali na ovaj način će hrišćani biti prevareni. Zato što su zaboravili šta je duh Hrista, duh hrišćanstva. To je jedan novi život koji donosi rodove, radost, mir, dobrotu, trpljenje, udržanje, krotost. Znači, ljubav je sve za savršenstvo. Dragi moji, moramo kao hrišćani odlučiti da budemo hristoliki, da bi Isus mogao da kaže ja ga poznajem, a ne da jednoga dana kaže idi od mene jer te ne poznajem. Pa ja sam Isuse, ja sam ovo, ja sam ono, ja sam u tvoje ime. Ma idi od mene, ja te ne poznajem, jer tvoj jezik, tvoje misli, tvoj način ophođenja prema bratu, sestri, prema bližnjem, je pokazivao da mene nikad nisi poznavao. E tu će mnogi biti prevareni, dragi moji. Blago onima koji su čista srca. Ova neporočnost će pokazati u esencijalnoj dimenziji i egzistencijalnoj dimenziji. Znači, u obe ove realnosti će se prokazati ovaj biblijski tekst. Blago onima koji su čistoga srca. Evo, dozvolite za kraj. Citirat ću misli jednog teologa koji kaže: svetost kao moralna neporočnost je dinamički koncept u hrišćanstvu i zato se ne izražava samo u prirodi novorođenog hrišćana, već i u njegovom ponašanju. Kada je pisao izabranim došljacima, apostol Petar potvrđuje da su oni nanovorođeni na živi nad vaskrsenjem Isusa Hrista iz mrtvih za nasledstvo nepropadljivo koje neće istrnuti niti uvenuti, sačuvano na nebesima. 1. Petrova, 1. glava od 1 do 4. Apostol Petar citira i Mojsija: budite sveti jer sam ja svet. 3. Mojsija 11.44. Inače, samo da vas podsjetim, u 3. Mojsiju 11. poglavlju, u 44. stihu, nakon spiska čiste i nečiste hrane, Bog se obraća i kaže: budite sveti jer sam ja svet. I onda mi neko dođe i kaže: ma nije bitno šta jedeš, Isusu i tako dalje, samo ti veruj Isusa Hrista, sve je to super. Ma budite sveti jer sam ja svet, u kontekstu, znači 3. Mojsije 11. poglavlje, u kontekstu čiste i nečiste hrane i u svakako mnogim drugim aspektima. Opravdan svet, život, biće zapažen ne po oreolu iznad glave sveca, već po njegovom govoru, hrani, aktivnostima, zabavama i druženju. Sve će to
biti posvećeno, odvojeno od grešnih svetovnih puteva i sistema, vrednosti. Znači, budite sveti, jer sam ja svet, a onda dodaje kratki, ali vrlo značajnu frazu u svemu življenju. Pazite, u svemu življenju. Prvi deo se odnosi na opravdanje, a drugi na posvećenje. I evo, dozvolite za kraj da sumiramo sa jednim zaključkom ovo naše, verujem, blagosloveno proučavanje. Bog koji nas je pozvao na svetost, isti Bog koji nas je stvorio. Ja verujem da se s ovim slažete. On zna šta mi možemo i šta ne možemo činiti svojom snagom. On zna šta možemo postići uz njegovu pomoć. Onaj isti koji je započeo dobro delo nama će ga dovršiti. Filipljanima 1.6. On nije započeo svoje delo nama pre nego što je dobro razmislio kako će ga dovršiti. Luka 14.28-32. On nas poziva da budemo učenici koji će se potpuno odreći svega i njemu omogućiti da u nama obavi svoje delo do kraja. Na nama stoji izbor, dragi moji, da li ćemo pustiti Isusa Hrista u naše srce, da li ćemo predati život, da li imamo dovoljno poverenja da vodi naš život u svakodnevnom našem življenju. Sve vas pozdravljam, budite jaki u Hristu, gajite veru, postojanu, stabilnu veru, ne veru koja je vezana za emocije, kako se mi osjećamo, ja oblačno, boli me glava, pa imam pritisak, ne znam, tmurno je, sunčano je, ne. Znači, vera koja će biti stabilna, koja je utemljena na Hristu, a ne na vremenskim promenama ili na nekim okolnostima i tako dalje, nekim emocijama. Znači, to je načelo koje nam pokazuje put, to je uski put, i mi ne smemo dozvoliti da nas bilo šta na ovome svetu izbaci levo ili desno sa tog uskog puta. Svako vam dobro želim. Evo, krenuli smo dobro na početku ove godine, idemo napred, jako puno ima lepih iskustava, ljudi se obraćaju, ljudi imaju fantastične iskustva sa ovom knjigom, ljudi se raduju kada dobiju svetu Božju reč, ljudi su presrećni, što sada ima jedno drugačije shvatanje života i njihov život je sada osmišljen. Nisu više dezorientisani, nisu više u nekom haotičnom stanju, nisu više robovi greha i sve je više ljudi koji dolazi ka Isusu Hristu. Ako nisi došao Isusu Hristu, sad je vreme. Danas je taj trenutak, ne sutra. Sutra je pitanje da li će se probuditi ili da li ćeš biti živ. Danas, ako čuješ glas Boži, predaj mu svoje srce. A ja te pozivam da to učiniš, dragi moji prijatelji. Sve vas volim, svako vam dobro želim i vidimo se uskoro u nekoj od novih naših emisija. Amin.